Pirot, grad koji traje. Ideja za film zapravo se stvara u autoru neko duže vreme. Moj prvi susret sa Pirotom je zapravo negde i počeo 2005. godine kada sam sarađivao sa tim kanalom na serijalu Starine iz planine, a kasnije radio na projektu Svetislavu Pešiću, našem čuvenom treneru, i upoznavao Pirot više kroz ljude, a onda kroz prostore, lokacije i negde u razgovoru sa gradonačelnikom poželi smo da napravimo neki film koji će zapravo imati neko, kažem, dugoročno trajanje, jer ovaj grad, uprko svim vremenima kroz koje, istorijskim situacijama kroz koje prolazi niz perioda nazad od svog nastajanja, on traje ovakav kakav jeste i razvija se u jednom, sada već možemo da kažemo, jedan evropski grad. I mi smo poželjeli da napravimo jednu priču koja će biti otvorena ne samo ka Piroćancima, nego će biti otvorena za one ljude koji možda ne znaju ni gde je Srbija. Želeli smo da napravimo priču u jednom gradu koji ima svoju energiju, koji diše po svoje ljude, koji ima neke svoje elemente kako funkcioniše. Došli smo do nekih čarobnih četiri elemente i peti koji Pirot, za razliku drugih gradova, ima u sebi. I pokušaju da napravimo kroz jednu dokumentarnu formu koja je, mogu da kažem, kreativno dokumentarna, neku priču koja bi Pirot predstavio na globalnom tržištu i ljudima koji ne poznaju ni grad. Ja lično uživam u ljudima ovde, uživam u ambijentu, uživam u svemu onome što Pirot može da ponudi i tu neku refleksiju ljudi, prostora, hrane, kulture, atmosfere, energije, to je ono što smo želeli da predstavimo kroz ovaj film. To je ono što bi želeli da neko ko možda zna za Pirot, uopšte nikad nije čuo za Pirot, dođe i proba da i on sam nazva sebe celoj toj priči i ja se nadam da smo progovorili jednim univerzalnim jezikom koji će ovaj grad sa ovim filmom predstavljati još neko duže vreme. Mi kad živimo u određenoj sredini, prosto nismo ni svesni koji kvalitet posedamo. Moje lično iskustvo, ja sam godinu dana predavao u Americi, i te kad se malo pomerite iz mesta u kojem živite, vi shvatite koje vrednosti i kapacitete vi posjedujete, a koje vam se čine da su očigledne i da s njima se srećete svaki dan. To su stvari na kojima treba biti zahvalni, koje ljudi koji da to žive u nekim drugim sredinama, a ja sam imao prilike da govorim u drugim sredinama, jednostavno žude za takvim stvarima. Pirot ima tu energiju, Pirot ima taj neki jedinstveni gen, Pirot ima tu neku posebnu energiju, nije mi je čudo da mu se ljudi kapaciteta, kao što se Slav Pešić, kao što su svi ovi ostali aktori, učesnici filma, vraćaju sa radošću, koji vole da bore u njemu, koji ne samo što vole da bore u njemu, nego što dovlače svoje porodice i prijatelje i ostale koji su najbolji ambasadori Pirota, zato što ta neka energija, oni su prepoznali taj ključ. I zato što su se malo izmestili iz prostora u kome su osetili sve to i živeli sve vreme, i sada ću ga dobiti. Ja sam isto, radeći ovde, na par projekata, osetio tu neku energiju i poželao da je prenesem kroz sve te ljude koji isto imaju taj kapacitet i tu neku vrstu, da kažem, internacionalne snage i da mogu da to što kažu da zaista stoje za to. Tako da ja mislim da
Piroćanci kao građani Pirota, oni koji žive u Pirotu, a i oni koji ne žive u Pirotu, a i oni koji bi došli u Pirot, a i oni koji su čuli za Pirot, treba da budu zaista ponosni da učestvuju u nekoj takvoj energiji koja će im u svakom slučaju ulepšiti život.